Ovo je klip o tome kako ja želim da smršam. Sad ćeš to popiti. Umrećiš, nemoj. Nemoj, Guci, nemoj to raditi sad, povratit ćeš. Nemoj to raditi sad, molim te. Ne, možeš popiti. Ne, to je gotovo liter vode. Umrećiš. Ne. Uj, ne, ovo je zla bolno. Oj, jako je zla bolno. Zašto to radiš? Ne, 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 a, a, a. Ne, Guco. Nisam ovo planirala. Pa što ne znam, zašto to radila? Što mi je loš. Koji si ti lik? Dobrodošli u novu epizodu gde nas Goca čini zvezdama. Jako mi boli stomak sad. Ja moram nešto da kažem ovako. Goca, šta želiš da nam kažeš? Prvo, idemo da izmerimo moju težinu. Ajoj, ošeću ako imaš i godine. To neću. Čekaj, čekaj, čekaj. U odijelu ima 5 kilo. U odijelu se meri. Moj ima 15. Moj cilj je 55 do Koreje. Isti normalno. I zato sam odlučila sljedeću taktiku. Radim lipolizu ruku, to ćete vidjeti danas. I treće, pijem vodu. Pijem minimalno 2 litre vode dnevno. Želim ovo da uradim. Zašto imam 26 godina, zašto sam matora. Jako sam matora. I ako sada ne smršam, nikada neću smršati, razumeš? Što si stariji, sve teže smršavaš. Ne mogu sebi dozvoliti. Zamisli kada imam 28 godina i 124 kile. Zamisli, pa ja ne znam šta bi radila. Goco, očekuje se ja tako smijem na njene fore. Sam me glavo. Šta ti hoćeš, pijeni? Ej, pomozi mi. Pijeni dečko. Hlado je bolje inače. Mislim, ne izgleda tako, ali bolje mu je. Zašto sad moje kile i moje godine se spominju? Ne, ja ovo želim da uradim zbog sebe. Ja ću tako da motivišem mog muža koji ima 28 godina, 124 kila. Ja ću njega da motivišem da on smrša. I Dario danas ide kod zubara. To je njegova omiljena stvar. Pa danas? Pa da. Ne znaš šta mi je gore, bukvalno rekla se dvije najgore stvari, smrša i kod zubara. Kako ovaj dan može bolje da počne od ovoga? Ja ne molim da pričam kako ću smršati jer to smo rekli u januaru. Do duše smršao sam tada, zašto smo prestali? Zato što smo... Pip... Pusis. Koja je fora kod ovaš pip i opsuješ posle? Pa on će opet pipovati. Mačkica. Aj, pjecko je kola. Doviđenja. Šta ti misliš o mojim butinama? Nemoj stajati svoje butine. Gledaj listove, no? Doviđenja. Neće ljude gledati tvoj naslus, bacit ću ih iz montaže. Kako se fleksuju listovi, ja ne znam. Bude bojde, moje mire, bude obuđi mi dobar jedan den. Šta ćemo s njim? On isto debel. Vidi. Vidi ove spoilere, šta je to? Šta je tebe, ono fat shaming od jutra sprint? Doviđenja. Rekao sam doviđenja. To znači da ugasim kameru? Pa da. Pokušao sam 3,5 da snimim napolju. Kako nosim prstu pod pritiskom i ne mogu snimim, brate, sa osvjetljenje je dobro. Što znači pod pritiskom? Pod opterećenjem, to znači kao prstu koja ima 5 kila i opterećujem tijelo kada radite kardio. Prešao sam 7,5 koraka, ostalo 2,5. Aj, ja hladan, zajedim. Zato mršam, dobar. Ovo će biti omljeni klipaj na YouTube-u, god sa stragove. Ne, ajme se. Glada sam kod jer. Kovik jerovi. Više oni jedu, ja ne jedu. Guto, šta ćemo sad jajiti da radimo sa životom? Venčali smo se, putujemo svijetom, šta nam ostaješ dovoljno? Moramo sad da dovedemo maksimum svog izgleda prelepo, razumeš? Šta sam ja sad rekla, nemam pojma. Moramo da izgledamo najbolje što možemo da izgledamo. Ja izgledam do maksimum prelepog. Kažu presluk. Težak ja. Koliko on ima kila? On ima 5 kila, znači to je prsluk za opterećenje tijela. Ovo buk te težak. Težak, ja ti kažem. Mislim, ono lak je, brate, ali ga držiš u jedne ruci. Opa! Šta ćemo sada? Idemo kod zubara još malo.
možeš da ih masiraš posle trećeg dana. Šta je poenta polipolize? Da se masne ćelije razgrađuju na masne kiseline i onda se te masne kiseline putem urina ili znoja izbacuju iz organizma i zato je bitno da se ono zdravi sa porušenom tečnosti. Super, preživjela sam ovo. Super, zvolite. Hvala. Žmuri još? Žmuri me. Ajde, može. Ne. Izgleda izbodeno i nabubreno. Ajde, snimi. Rotiraj se to. Uf. Pa da, onako, nije toliko strašno kamer, ali strašno je malo. Pa da. U suštini, ljudi, mislim da sam već snimila tamo u ordinaciji što je doktorka rekla šta je u stvari lipoliza. Što si to radila? Ovo sam radila zato što ja genetski imam, znači, predispoziciju da mi se masti nakupljaju u nadlakticama. Koliko god smršam, prirodno, nikada ne mogu skroz da mi se te masti skinu. Dešavala se da sam bila najmršavija, imala sam 48 kila, to je bilo na moje maturi u srednjoj školi sa 18 godina. I dalje sam imala debele ruke, tako da ovo je jedino rešenje. Samo ću kažem, u ovom videu više puta sam spominjala dijete i lipolizu i tako dalje. Šta god radite sa svojim tijelom, bilo da je to dijeta, tišina! Bilo da je to lipoliza, bilo da su to zubi i tako dalje, posavjetujte se sa vašim lekarom, posavjetujte se sa zubarom, sa stručnjakom, nemojte me slušati, ovo što ja pričam je samo vezano za mene i za moj život, ja ne dajem nikom savete. A sada idem da namažem maslac na ruke. Sve ostalo nemojte slušati, ali ovo s maslacom slušajte. Maslac se maže zato što on pomaže kod modrica. Veš šta, svašta će čuti danas. Sam polako, zašto ću me boljati. Ti misli nekada ćeš svoju ženu mazati maslacom dok radi lipolizu. Čekaj, pa stoji taj najlon što mi grebeš ti. Pa kakav ti je ovo maslac neki vončkast, brate. Sad si meni masti prst. Ajde, brate, baš ti je oteklo. To je dobro ili loše? Ladno je. To je ladno. Šta sme? Sukodica. Digni mišku. E, hlad, beš tamo, ne ono grebe. Hlad će da pomogne. Sada stojiš ko kao vojec. Sada ću ovako... Jiha! Ja očekam da vidite rezultat koji će biti za mjesec dana. Howdy, partner! Jiha! Evo, ja te pitam. Jel' tako sam ja mršava, samo mi je taj deo debe? Evo, ti reci, sedi ovdje, reci. Ajde, sedi. Goce je jako mršava i najzgodnija osoba koju ja poznam. Ne, lijepo pričaj. Prelepa je. Lijepo pričaj. Zašto ti mene pitaš za mišljenje, onda postaviš, ti si mi rekao da mi je ovako dupe. Nema, ti si malo prije rekao, jes, stvarno, kako to ti samo taj deo debe? Malo prije stvarno. Goce bi mogla malo smršati, ali ko sam ja da joj kažem? Bilo šta u životu za mršavljenje. Eto, vidiš? Od nogom, zašto mi je... Eto, vidiš? Eto, vidiš? Šta ti malo pre nisi rekao to? Eto, vidiš? Pa nisi malo pre to rekao. Zašto da mi prebacaš ceo život? Pa zašto to malo pre nisi rekao? Spredam se za klip, ovaj, u suštini Goca. Pa niš sve što si rekla. Ja inače genetski imam debele ruke, to je isto kod mene. Ja izgledao sam neki napucan lik i jesam, zbog ove muscles. Ali realno što dosta ima i masti. Imam ja mišiće, ali imam dosta i masti. I genetski isto ovo, znači ja nisam gojen, nego genetski imam tu puno masti, razumijete? Ja kad jednom kad sam imao 40 kila, isam ovako imao stomak. A ja ovako kad mene vidiš, meni kad vidiš noge, misliš... Moja, to dedem na selu na lancu da živiš, tu ležiš na kauču od 1000 eura i niti dosta. Ja ovako iz daleka izgledam mršav kad mi vidiš noge. Mislim ono, okej, a još ti mi bijelo crnu sa 8 euro krenem brend. Ja moram da treniram ruke inače. Glavno ja imam šta da kažem. Hoćeš da treniram ruke, da ti kažem kako se trenira u zatvoru. Ajde, nisam ja u zatvoru, brate, daj mi normalne neke vežbe. Ne, normalno je ovo. A zašto moram ovako da stojim, zašto jako mi je otečeno, pa ako spustim bit će čudno. Uvjeti ovako. Sad slušaj, staćeš ovako i ovo ćeš da radiš. Ajde. To, e. Polako dižeš i polako i gore. To. E, osjećaš ako ti radi tricepsi? Osjetim. Bravo. To, bravo. Bravo, ženo. Kakvi smo mi zatvorenici. Že mi preživjeli u zatvoru. Kao kad bi se napucali. Ko bi smo imala išta da kažu u zatvoru. Ajde, živi ljudi. Kad ovo ti maslac gotove si. Okej, nisam smršala u ovom klipu, ali rezultati prvi će tek biti posle mjesec dana, tako da vidimo se sa rezultatima.